Ekipa satiričnog bloga Newsnet već 10 godina objavljuje vesti sa jasno istaknutom naznakom da su ili izmišljene ili u službi skretanja pažnje na neku pojavu u društvu. Nedavno su gostovali u Kraljevu, a tribina Sadašnja Srbije bila je posvećena stanju u medijima, slobodi govora, pritiscima, ulozi humora na medijskoj sceni i uticaju satire na društvo. Viktor Marković na pitanja o postojanju medijskih sloboda odgovara konstatacijom da ih u Srbiji ima jako malo, odnosno da ih nema na nacionalnim televizijama i štampanim medijima sa velikim To mu dođe tiražima. onako, baš bukvalno kao neke sporedne ulice slobode, ali eto, za sada radimo sa onim što imamo. Podršku njuzovcima pružili su aktivisti lokalnog fronta Predrag Boštinić i Vladan Slavković, koji su, kažu, danima bezuspešno pokušavali da u Kraljevu nađu salu za organizaciju ove tribine. Sve što je trebalo da bude rečeno na jednoj takvoj tribini već je rečeno činjenicom da oni nemaju gde da nastupe i praktično nastupamo u hodniku, odnosno oni nastupaju sa nama kao gostima u hodniku bioskopa gde se realno pre toga ništa nije dešavalo sem čekanja na red za bioskopske projekcije. Mi smo primetili jednu tendenciju od početka njuza do danas, a to je da nas sve manje zovu u medije da gostujemo. Između ostalog, to je razlog zašto organizujemo tribine. Da, jer moramo negde da pričamo. Mediji su nam mnogi blokirani i mi ne možemo da nekako, kako bih rekao, postanemo slavni onoliko koliko zaslužujemo. I onda sad idemo kod ljudi i ovako pričamo sa njima u nadi da ćemo postati slavni. To za slavu nam je postalo jasno tek kad smo počeli sa Kesićem da radimo, koliko je to bitno biti slavan. Biti Kesić, koliko to je bitno. Naročito kada, na primjer, nakon nekog događaja gde je i on prisutan, završi se to i onda ljudi krenu da se slikaju, jel tako, kao sa njim, a sa nama niko. To čime se vi bavite jeste jedna vrsta zanatske stvari koja bi trebalo da popravi društvo. Zaduženi za popravku društva. Nismo tako zamislili ovo kad smo počinjali pre 10 godina, moram ti kažem, moram da budem iskren, zamislili smo samo da se dobro zezamo na račun onoga što se nalazi u medijima. Možda da bude tu i tamo mala neka kritika medija u smislu da pomognemo ljudima da pažljivije čitaju vesti. Eto, to ako smo baš tražili neku aktivističku crtu u ovom našem delovanju. I danas je meni čudno da smo mi, naša ekipa je prilično onako neozbiljna, da smo mi i dalje ti koje ljudi pitaju ozbiljno kao da li vidimo neku nadu, da li vidimo da će se nešto promeniti. I šta mislite o Kosovu? Da, čak smo dobili pitanje na jednoj tribini kako bismo rešili situaciju sa Kosovom, što je onako... Da, kad ste shvatili da je đavo odno šalo? Da, u suštini, na tim samim početcima, mislim da nismo uopšte ni razmišljali o toj kao društvenoj odgovornosti, o toj komponenti. Svima nama su ti tekstovi bili prvo za nas ventil, kad vidimo neku glupost, da je na taj način obradimo, da se malo našalimo sa tim i kao to je bilo sve od odgovornosti što smo mi bili spremni da prihvatimo. Nama se protiv naše volje prostor u kojem delujemo sužavao, to jest ostajali smo sve usamljeniji i usamljeniji, što na internetu kao news, to na televiziji kao 24 minuta. Sve je bio manji i manji broj što sajtova koji su kritički nastrojeni, što emisija koje su ne kritički, nego jednostavno objektivno nastrojene. I onda smo mi nekako ostali sami, hteli ne hteli, a nismo to hteli. I opet ta odgovornost koju se stalno vraćam se nekako opet protiv naše volje povećala. Nerviraju i nas ovi. Pa da, i mi se menjamo. I mi se nerviramo, mislim, prosto je, znaš, ako imaš ono, ok, kao bili su zabavni možda prve 2-3 godine, pa kao možda ih posmatraš kao klovnove, ali posle 10 godina ti već imaš ozbiljan problem sa njima, jer kao to su ljudi koji donose odluke koji ti utiču na život i te odluke su sve luđe i luđe i rade sve strašne i strašne stvari, kao ne možeš baš da ostaneš imun na to i onda dođeš u situaciju da kažeš i neke stvari vrlo direktno, prosto osjetiš potrebu da to kažeš na taj način, to više nije ni, mislim, neke teme nisu ni takve da možeš da se baš previše isprdaš sa njima, pa kao onda u tom slučaju ajde da kažemo to ozbiljno. Predugo sve ovo traje, znaš, mi kad smo počinjali, mi smo bili tinejdžeri, vidi nas sad. Pa misliš na Jelisaveta nije ni bila rođena. Jelisaveta, da.
Prosto čujemo da smo neki alibi, otprilike kao Vučiću, to se dosta strana čujemo i generalno ne volimo to kad čujemo nekako smetano, s druge strane opet šta sad, mislim, nismo alibi jer gledate po našim emisijama kako se mi ponašamo, kako sad ovo što kaže Peđa, znači čak smo u nekom trenutku zamenjujemo humor nekim ozbiljnim pričingom, ne kažem ozbiljnom pričom, mislim, ja mislim da smo mi to od uvek radili, ali po malo uvijenu formu više u humoru. Nije besmisleno pitati nekoga ko ima bilo kakav kritički stav i prema vlasti i prema određenim političkim stavima nekih organizacija, pitati ga jesi ti osjećaš bezbedno, imaš li problema u ovoj zemlji? Da, ne, naravno, to je ozbiljno pitanje, međutim, mi za sada nismo imali toliko izraženih tih problema. Kesić jeste, zato što je on nekako, on je nekako lice svega toga i naravno da ne može sad nigde ni da ide bez da ga neko prepozna i on je nekako na njega se usmerava sav taj... Pa dobro, ali s njim se i slikaju, tako da... Da, tako da to ti je isto, da. Zanimljivo je da nikad nemamo problema od strane političara. Barem ne da mi vidimo, jer političari su zapravo jako pametni. Oni znaju da ništa ne mogu da, i ne treba da reaguju ni na naše tekstove, ni na naše emisije. Povremeno neko, kao Vesić ili tako neki nebitni lik kaže nešto kao kako ga nešto nervira ili na sajtu ili u emisiji, ali nikad ovi koji su kao glavni igrači ne oglašavaju se nikad, čak imaju malo taj dobar PR da povremeno kažu kako im je sve to simpatično. Tako da političari su jako iskusni igrači. To su samo da napomenem, radili ovi iz prethodne vlasti, recimo Đilas i Dulić svojevremeno, kasnije Ana Brnabić i Vučić kad ga pitaju šta misli, ne znam, o njuzu, on kao, super, baš sam vidio jednu objavu kod njih, svidelo mi se, baš sam se nasmejao i znači od 10 tekstova od kojih je 8 bilo o Vučiću, njemu se baš dopao jedan infografik koji je bio o Hrvatima.